Javlja se meni Simi i kaže: Alo bre, je li to Aleksić Moto Kudelije bre? Mora da jedan dan nekako napravimo nešto da ja uzem Milkici North Face jaknož. Jer sam skontao tada toliko puta da baš voli tu marku, brat. Sve to vreme, svaki dan. I on spominjao Amsterdam. Ja nikad nisam doživeo. Zašto nije vozio? Zato što dečko nije otišao u susedno mesto sam s kola, nikad u životu. Gasi on kameru, kaže: kako to možete? Tako mi se obraća, kaže: kako to možete? Ko te zajebao za 10, će te zajebi za 50 i za 100. Kad je neko počeo da mi se dere i tako mi se ponaša, da me prebuje na oči. Evo ti avion, neću te zajebem. Idi si kući, ja nastavljam dalje. Brate, kako kad vidim da jeste? To je još gora stvar, brate. Nije popustio dok već nije mogo. Ja mu kažem, može ti dokažem. Kad već nije mogo šta da kaže, tek tad je rekao pravu istinu. Pre toga nula dinara od YouTube-a. Sebi nisi uspeo dinar jedan da zaradiš. I onda dođeš meni i priča kako si mi zaradio par. Da YouTube mene hrani. I on mi iza leđa uđe na YouTube. Ja radim moju priču, ti si moj preko se vratiš ako ti odgovari uslovi. Brate, neću da upadam u problemi zbog tebe. Što ti je moranje da odeš kod crnci sad koji puše travu sred beo dan? Da im se priključiš zvan? Kuće život nije video. Ti ti svako izbroji do 10. Ja sam bio poranjen od danas. Njegove reči, ne pomirio se odavde. Ne može čovek da shvati ozbiljnu stvari koju ti si danas zahvali više puta i posle par dana te ogovara. Jednom oprostim dva puta, ali tri puta je mnogo. Dobro večer, drugari. Ne volim da snimam ovakve klipove, ali želim da znate šta se dešava sa moj kanal, zašto je Ilkic izbačen i krenut ću priču pre početka. Znači, ja tu zastavu spremam dugo i sami znate ko prati duže kanal od kad. Spremao, sve da je sredim, u cilju da odradim ovaj put, zato što smatram da sa tih 12-13 hiljade kilometra neku bolju rutu ne možete da prođete, da vidite toliko gradova, toliko mesta i ja sam se odlučio za Evropu. Trebali su dobre promjene, mehanički, limarijski, trap, kočnice, nebitno. Kroz sve to sam prošao i to se odužilo, stigao sam u trenutak gde sam mogu sebi da kažem idemo, skupio pare, dobro vam pare treba za ovaj put i teo sam da platim sve za sebe, da pođem sam, ali zašto bi išao sam, što da ne povedem nekog i da mi pravi društvo, da mi pomogne ako treba se snima. Meni je pala ideja, mogu bi Ilkicu. Naprimer, s kog se znam dugo, Perović, ali ne mogu da povedem Perovića zato što istu stvar on snima. Ne bi mogli mi s kola iste stvari da snimamo, idemo s jedna kola, znači to je neizvodljivo. Ko drugi, Ilkica, znamo se duže vreme, mislim, znamo se. Površno, a tu smo blizu, što da ne, on snima, ja snimam, zna oko snimanje, može da mi pomogne. Hoćeš li, brate, ide se tu i tu, kad je dečko čuo Amsterdam, poludeva je, može ovo, ono, samo da ti potvrdim za neki narako, kaži mi da sigurno nije uopšte to zebancija, da li si ti svestan gde ideš, da, javljam ti, samo da vidim šta ću i kako ću. Vaši. Javi se on, može. Ja rekao, brate, spremam ovo, ono, on kaže, brate, aj imamo neki da izlepimo nalepnice, ovo, ono, da napravimo sponzori. Ja rekao, brate, 100 se bavam, ne mogu, zato što ljudi, na primjer, traže. Za 100 evra da ja njima izlepim celu šoferku, a moje objave i sve to gledanje, TikTok, Instagram, YouTube, milionski pregledi sa sve strane. I znao sam da će da budu, znači, to sam bio siguran pred toga, ali u taj trenutak ne može nekom da ubaciš u glavu, ej, brate, to će bude dobro, znači, to vredi. Ja sa 100 evra bukvalno da ne mogu da pokrijem na put. 100 evra mi ništa ne znači, neću da iz principa radim to za 100 evra. I znam šta će da me čeka sa ljudi da pričam. Najteže je s ljudi, neću da to radim. Ako hoćeš ti, skupi, brate, će odvojimo za kontent, za nešto, vaši. Skupi on od ovo sve 500 evra, ja od toga uzmem 50 evra. Znači, od Boki Roki, to mi je drugar, brate, kog se znam privatno. Dali smo mu, brate, ono čisto simbolično 50 evra, bukvalno za jedan rezervoar. To su moje bio uzimanje od taj put što se tiče nalepnice. On je uzeo oko 500 evra, stavio sebi u džep i kreću mi na put. E, kaže, brate, kad smo trebali se nađi mi da krenemo, e, brate, ja sam potrošio, nosno slomio, nemoj se ljutiš u ovom. I mu kaže, mani, ovak, to manj, poslati se ljutim, brate, za nos, ali da ti dam jedan savjet, znači ako si odvio pare za posao, koliko god, to nije bila neka investicija, trebao si da snađeš 20, 30, 50 evra, nemoj da trošiš pare od posao, nebitno, naveo sam ti kroz ovaj primjer, ali da znaš, ono, meni nije problem, je već tih 30 evra, ono, bio je dogovor da te pare budu, brate, za kont. On je to stavio sebi u džep,
I to je bio za njegov trošak. On bukvalno pre toga je bilo na nula dinara. Znači, bukvalno je dečko došao s građevinu iz Obrenovac. Znači, napadaju mene kako sam ja. Gubim ljudi, ovo, ono, ja sam loš za ovog zonu. On je isto gore se posvađao sa isto youtuberi koji ni zvače sa odozdo. Nisam ih pitao što, niti im interesuje, neću to se mešam, brate. Verovatno postoji razlog, on kaže za njih ovakvi, onakvi. Ja nisam ništa slušao čemu priča za njih, zato što sam skontao već kroz neko vreme da, ono, kakav je. I onda je došlo bez pare u Leskovac. Ostao mu je gore kompjuter, ovo, no, nebitno, do to će dođemo posle. Krećemo na put sa te pare. To je što on kreće s te pare, ja poneo pare za sve. Za gorivo, za putarine, za smeštaj, za sve. Znači, jedino hranu i to nisam teo da plaćam, cigare i te gluposti. Ovo ostalo sve je pokriveno. Krećemo mi prvi dan kroz Albaniju i Crnogoru. Znači, ja najiskrenije sad pričam. Toliko se dečko cimao da ja u životu nisam išao pored nekog toliko. To ste i vi mogli da vidite prvi klipovi. Dan, dva klip, najkasnije ide. Znači, dan, nekad dva dana i klip izlazi. Znači, za to skidam kapu da je 300% sebe. Da je se tako cimao sve vreme, i ja i on, pa ne znam šta bi sve napravili, gde bi sve prošli. Meni je cilj bio ta osnovna ruta, znate mene, da često znam da produžim rutu. Produžio bi garant neke države. Rekao bi, idemo, ovo dobro ide. Ja sam tako rekao, brate, ako ovo, možda budemo tišli do Afriku, ako sve lepo ide, ja sam odustao iz Afriku iz ti razlozi. Ja sam imao planu da odemo strajk za Afriku, bukvalno smo ovako prošli bi iz Afriku. I sve je ekstra išlo, ja stvarno ne mogu reći da kažem. I onda mi ulazimo u Hrvatsku, na primjer, šta se dešava. Javlja se meni Simi i kaže... Alo bre, je li to Aleksić, Molta, Kudelije bre? Slušaj, Burazaru, bukvalno ukratko, teo sam te pitam, ako si za, brate, da pravimo najjače kontent i ja... ne znam sad tačno šta otprilike, ali sam konto ono, brate, gledao sam ti sad ovo malo nešto, kad si išao u Portugal. To je bio kad je izašao prvi klip, na drugi negde kad smo mi već prešli Crnu Goru, u Hrvatsku se javlja meni Simi, u najveći gas kad smo mi radili, brate, ja vam kažem, ko nikad do sada. Ja ništa, odgovorim glasovne, realno što mislim, ja sam i u Balkan Info rekao za Simi da je dan od ispravniji youtuberi, što i dan danas mislim, zato što dečko ima svoju priču koju gradi godinama. Ja sam rekao, može, brate, ali tu je Ilkica, znači neću da ostavim njega, zato što mi se Mr. Beast javio u taj trenutak. Evo, kunem vam se. Znači, ne bi rekao, može, ako da mi postavi uslov, možeš da snimamo, ali da izbaciš Ilkicu. Ja bih rekao, ne, brate, ne mogu izbaci. Jer sam u taj trenutak rekao, brate, može si mi, brate, i ja sam to teo ranije, nisam teo da ti se smaram, brate, to ja sam setio na 20k, neki ideje sam imao, ali brate, rekao bi, ko je ovaj debil, brate, za 20k, brate, šta mi se javlja, garant mu se javlja još milion takvi, neću, ispadam debil, iako mnoge stvari lepe su možda propale tad, nisam teo da probam, i šta je razlog. I onda, kad se o meni javio, rekao, brate, ekstra, ali, brate, šta ću ti kažem, ali kažem ti, bio sam još prezinteresovan, ali nisam pustio poruku, brate, rekao šta vidim. Tad si imao s Gedžu. Rekao, brate, šta ću sad tu mešam, imao si ekipu u radištu iz Novi Sad i onda da ne upadam tu, razumeš. Znači, kada je ovaj debil ima, brate, 20k suba, a javlja se da ovo, a niko nije verovao u moju viziju, razumeš. I onda nisam teo tad ništa smaram, ali kažem ti, brate, zainteresovao se šta god ti padme pametu sam. I kažem, brate, ovo za što sam rekao. Najveća vrćina, znaš ti koji... Nema ozbiljan koji neko koji je tako skotio dole kod nas i da kaže, ajde. I ja se spremim sve sam da krenem i pitam Milkicu, hoćeš, on kaže, hoće mi, brate, krenemo tako, koga jebe. I tako mi se zasniva ceo kontent, brate, i kao što se bliži, brate, meni je, ja sam skroz zadovoljan, brate. Obilazimo jednu ozbiljnu rutu, a i u planovi su dalji projekti, brate. Ja ne bih ostavio Milkicu sad, ono, razumeš, došao je tu pomogu mi je skroz, napravili smo lepu priču, te kreće da se gradi, razumeš. Verovatno bi malo mesto za tri čoveka, brate. Pomagali bi svi, ja poniram i dron sad da uzmem. I malo bi mesto za tri čoveka. Gradimo tu priču, ja sam kontao će to bolje da ide, gurao bi ga i dalje. I to je bio negde drugi, treći dan. I dalje se to nastavljalo, znači to negde kraj Hrvatsko, mi smo u Hrvatsko još jednom ostali. Ja se javim u taj trenutak Peci Laziću, kog mogu da pozovem da vam
kaže, brate, reko, ekstra ide, da su mi se svi javili, a ja sam u kontakt, eto, s ti drugari, i reko, peco, brate, će dođemo verovatno kod tebe u Nemačku, mora da jedan dan nekako napravimo nešto, da ja uzem Milkici North Face jaknožu, jer sam kontao tad u toliko puta, da baš voli tu marku, brate, i pošteno rečeno da vam kažem, teo sam kuru da mu platim. E sad, da li bi on to prihvatio, to drugo, ili ne, to je njegova stvar, jer kontam da ima je imao neku devojku, nebitno, to je sad priča druga, neću da zalazim u to, i neću da mu okvarim, brate, nešto tu. Ali jakna bi sigurno bila koja uopšte nije ni jeftina, ali nebitno, brate, od srca bi uzeo to, to sam stvarno planirao, evo, ne pomerio se odavde, mislim, ono, neću nikom da se pravdam, hoću samo da kažem ono što ja mislim i neću više ove stvari da snimam, mnogo puta sam mogao i mnogo puta, ali neću da svoj kanal gradim na takve stvari, na drami i to, ali hoću eto čisto da pokažem ljudima neke stvari, da to što vidite i to što ljudi pričaju s treće strane, ako se ja ne oglašavam, ne znači da sam debil i da ne znam da odgovorim, samo da jednostavno, brate, neću svoje vreme i moju energiju da trošim na to, da sam tokom celo ovo svoje vreme to radio, nikad ne bi video Portugal. Da sam ja se obazirao, brate, kome šta ogovara, brate, i ljudi kako pričaju za mene. Mnogi pričaju koji vide tačno, svaka čast ovo ono, drugari su neki tu, a mnogi su rekli, brate, promenio se. Promenio sam se, brate, za ljudi koji su tražili da budem bolji, sam postao bolji. Za ljudi koji su tražili da budem gori, sam postao gori. I uvijek ću tako da budem. Znači, da sam se ja obazirao na to, ništa ne bi bilo do sad. Ne biste vi ni videli ni Portugal i zastavu, ni bi se to ikada desilo. Dosta vas na početak je reklo, kad su krenuli klipovi, brate, deo ovog povede, deo ovo, deo ono. Ja nisam kontao neki ljudi tad da su bili u pravu. Brate, moj drugar, čak, brate, ono, s prezir sam čitao ti komentari. Što dirate dečka? Gledajte, tu je, cima se poše s mene. Šta vi ima da meni birate ko će da pođe? Bukvalno sam to mislio na ljudi koji mi prate. A ljudi su to rekao iz dobre namere, vidi se neke stvari, brate. Ne mora ti sad da znaš čoveka, ali tačno vidiš neke stvari. E, ja to u taj trenutak nisam skapirao. I to su bili deo komentari ljudi koji su mogli da pročitaju. Tali ljudi su ga hvalili. E, to je njegov ego diglo mnogo, da je počeo dečko da se meni dere, da mi komanduje. Napiše neki čovek iz komentar, ali napiše iz komentar ko ja sad uhvatim telefon da napišem nekom 3000 km odavde, ej brate, idi tu i tu. Ja, okej, video sam tipa za Ferarijevo selo, to je tu taj neki period bio. Dao sam da će da bude dobro. S druge strane, ja moram da gledam da li će to meni se isplati. Ne mogu ja sad da odem za svoju dušu da puknem 300-400 evra, možda nekad ću da mogu, a trenutno ne mogu da odem negde u planinu da snimam koze, brate. Vi ne volite koze, zanimaju vas kola, brate. Moj kanal je baziran na auto content, zastava, BMW i slične stvari. E sad, ja ne mogu da snimam koze, brate. Naprimer, niko mi nije rekao da snimam koze. Ali neke stvari koje su tu bile predlagane s Ilkićine strane su bile koje pucu iz moj budžet, ali to sve ja bi morao da platim. On mi predložio, ne kaže, brate, ajde da odradimo to i to. Nego ajde idemo tamo i tamo, podrazumeva se da ja platim. Normalno, ja sam rekao da vodimo put. Ali imam pravo da odbijem, brate, ja pravim rutu, ja sam spremio kola, ja te vodim, ja plaćam. Ne teram te ništa drugo, samo me pusti, brate, predloži mi. Najnormalnije, a ne da mi se deraš, kreće da mi se dera. Ovo ko je glasilo? E, napisao i to i to, možemo to i to. Brate, ne isplati mi se, to je daleko, će me košta dosta, brate, neće gledaju ljudi. Brate, ovo, ono, oni znaju, čitaj komentari, ovo, ono, brate, ne mogu da čitam komentari. Pročitam kad stignem, ali pročitam komentari i odgovorim ponekad koji su, ej, brate, pogrešio si tu i tu, sugerišem ti na grešku, takvi komentari. To je u redu, brate, prihvatam greške. A da meni neko soli pamet, ko što ima. Ništa ne znaš, ej, brate, debil si, ej, ovo je ono, ne interesuju me takvi komentari. I na osnovu toga neću da obaziram na to. Tako se ono obazirava i na svaki, na pozitivan i novo. I toliko je bilo pozitivnih, jer smo tad lepo radili, da je toliko on digao glavu da je krenuo meni da se dere. Da je bilo kao da me napravio. Ja njemu prvo objasnim. I on mi kaže, dobro, boli me kurac, svoj kanal, to, ovo, to, ono, ja ti lepo kažem. Dobro, vrate, ne isplati mi se, neću da idem. Daleko mi je, ću da pravim problem, treba stignemo tamo i tamo. A jednu stvar koju sam se pamtio bitnu, sve to vreme, svaki dan, i on spominjao Amsterdam, koji je to dan bio? Već Hrvatska, Italija, Slovenija, tu taj deo,
još ni do Francusko nismo stigli, a gde je Holandija gore? Zapamtite to. Amsterdam. U glavu mi se uvijek. E sad, jednom, drugi put, treći put, četvrti put, dranje i vršenje pritisak. Znači, bukvalno, ono, da mi, ja ono, nikad nisam doživeo, iskreno vam kažem, da mi se neko tako komanduje, da mi se dere, brate. Stignemo mi do Španiju, u Lloret de Mar. Znači, to je negde bio 8. dan, 9. Neka bude. Ne znam tačno. 8-9 dana, ja, 5 puta dnevno, imam ove utičnice sa strane, 5 puta dnevno izvlačim sve iz njih, pritiskamo da imam i prekidač, znači sve živo treba da pogasim, ni svetlo ne smijem da zaboravim, da ne bi kojim slučajem izgubio i struju, nešto se desilo. Prvi problem desilo u Španiji, kad sam ja zaboravio frižider, ja zaboravio. Pod znacima navodnica. Zajedno smo kola, brate, zaboravili smo, napravili smo problem. Zašto sam ja dužan? Ja jesam vozač, brate, ali mislim svaki dan, ja sam birao mesto gde ćemo da spavamo, kako ćemo, šta ćemo, kad stižemo, kad krećemo, kad se budimo, sve sam morao ja da organizujem. Kako onda mi organizuje kad on ne zna ni gde se nalazi? Znači, on ne zna na mapu gde se, u kojoj to, nema orientaciju gde je. Znači, ja mu pričam tu i tu idemo, on nema pojma gde se nalazi. Kako će onda mi bilo šta organizuje? Sve je moralo na mene. Zašto nije vozio? Zato što dečko nije otišao u susedno mesto sam s kola, nikad u životu. Znači, on ne vozi. Svoja kola nikad nije imao, mlađi od mene godinu i po dana. Kako ja da dam dečku auto u Evropu, ne jednu državu pored u inostranstvu, nego 5 države pored da on vozi prvi put na autoput, gde ni ja ne znam. Znači, značilo bi mi kad bi spavao. A gde da legnem da spavam i da mu dam? A šta mi znači ako ću sednem ovde i samo sedim? Zagrejao Tiguana, motor vruć, 40 stepeni u Španiju. Ja skidam akumulator, brate, znači, znojim se. I udajte ono tako snima i dobacuje priča, ovo ono, za vlog. I kaže, zaboravili smo frižider i naravno to se desilo zbog kog? I čeka ja da kažem, rekao zbog tebe. Gasi on kameru, kaže, kako to možeš, tako mi se obraća, kaže, kako to možeš tako da kažeš da je zbog mene? Rekao, zbog kog je? Što sam ja samo dužan to da radim? I tu mu objasnim, vodi red malo i ti. Ne kažem da si ti kriv, ali ne možeš da kažeš ni da sam ja u tu situaciju. Drugo, spominješ mi Amsterdam svaki dan, dečko, tek smo u Španiju, koristi sad, snimaj. Ovo kad prođeš, neće možda više da se vratiš. Ja ovu priliku do sad nikad nisi imao da vidim. Vidi, snimi, iskoristi, brate, dok si ovde. Amsterdam, kad dođe vreme, to će radimo. Ja sam protiv toga, ali u Amsterdam ću probam kolač. Nije problem. Će se zabavamo ta 2 dana u Amsterdam. Brate, prestani da smaraš to. Došao si ovde ko Španiju, isto si imao travu, brate, 2 dana si ko biljka. Znači, ako sam pošao da snimam, pošao smo, uveo sam priču za 2 lika, mora zajedno da pričamo nešto da bude zanimljivo. Zato klipu nisu zanimljivi, jer on, brate, u svoj svet. Kaže, izvini, brate, ovo, ono, nisam tako gledao, imao sam problemi s devojku, ovo, ono, brate, zbog to ja pušim, brate, ovo, ono. U redu, brate, nemoj me nerviraš više i to je to. Pre toga sam zaboravio jednu jako važnu informaciju. Stavio nam kola u Nicu, prelazi čovek, brate, gledam te, ovo, ono, što su nam pomogli, evo, 50 eura. Meni glupo bilo da uzmem, uzima Ilkica, stavlja u svoj džep. Bez ni fala ni ništa, nebitno. Kaže, brate, će damo to kontent. Dinar nije otišao u kontent. Nima klipu, PayPal donacije. Onda sad neko ko gleda, on će kaže, ej, brate, da li poslao na Ilkicu, na Ilkicu, će potrošiti zajedno na pucu, zajedno, ono. Kurac, zajedno, brate. Dinar od PayPal nije dao, 50 evra nije dao. Nakon toga situacija, gde smo bili u hotelu, žena na moći naplati jedan doručak, a bio i su doručci uključeni u cenu. I sad, bio doručak 10 evra. I ja nisam imao sitnu, rekao, Ilkice, plati pa ću ti dam. Kvalno i doručak da platim, oba ja, nebitno, ali nisam imao sitnu. Vadi on 50 evra i sad žena se zbuni. Uzima 2 po 20, ne znamo toliko dobro jezik, sve na brzinu. I vidi ima još 20, rekao, dajte 20, brate. I on date 20 i žena uzede 20 i vrati njemu 40, kusur od 50. U džep i nastavimo mi dalje. Rekao, brate, zajebaj ti, a nisi imao grižu savjest što je zajebao zato što je ona tela nama da naplati doručak koji je već naplaćen. Bio, ne možete ti tu buniš, ništa pao ti računi, šta ćeš? I kaže, ma ko je jebe nije ona provalila ovo ono. Ja kontam kako on tu razmišlja. Posle toga su bile putarine na Francusku i ja njemu sam trebao da vratim 30 evra, onda mu dajem 40, što je on dao, 20, ja mislim, za putarine i tih 10. Ne znam tačno, 30 evra sam trebao da dam, ja mu dajem 40, i on mi vraća 10, stavlja ih tu. Nešto se izdešavalo, ja ih nisam pokupio.
I on ne pokuplja ih u novčanik, nego ih ubacuje u torbicu. I ništa, mi se vozimo, ja vidim otvorena mu torbica, vire 10 evra. Što će vire 10 evra, uvek je pare stavlja u torbicu. Nego je tad bila na brzinu, pa nije mogo da ih izbaci, ubaci, jer bi ja skontao. A ja se kontam, fale mi tu 10 evra, znam da si imao te sitne 10 evra kad sam nešto teo da platim, ja vraćam film. I kako vratim film, da sam prejeban za 10 evra, tako vratim njegovo razmišljanje. Ej, žena nije ni skontala. Tako je rekao i za mene. Ej, on nije ni skontao. Nije stvar u tome, brat. Nije stvar u 10 evra, neću se siromašiti za 10 evra. Ali ja kontam, brate, ko te zajebao za 10, će te zajebi za 50 i za 100. Ja za tih 10 evra ništa nisam rekao. Ako sam samo to kad je bilo za akumulator, brate, idi na avion, ne odgovaramo, dalek je put, to je već 15% puta. Ili 20, i 25 nekaj, to je petina, četvrtina puta. Znači, to je baš jedan mali deo puta. Ja nisam pred kraj njemu rekao, idi. Rekao sam mu u Španiju već, brate, idi na avion, plaćam ti sve. Neko od nervozu, brate, ne bi dozvolio takvo ponašanje. Ja ne bi nikad dozvolio. Ali uvek, kad sam bilo što teo da radim, stavio sam se u njegovu poziciju. Ej, pošao si, brate, dečko, nimao pare, bre. Za osnovne stvari, uzeo od ove pare, brate, nije dao za konto, stavio sebi u džep, nekima, ajde, nebitno. I ti 50 evra sam prećutao. Ništa nije dao za put, nije ni moral, nebitno. I brate, kad je neko počeo da mi se dere i tako mi se ponaša, da me prebuje na oči. Evo ti avion, neću te zajebem. Idi si kući, ja nastavljam dalje. Ej, brat, izvini ovo ono. Ništa, nastavi se dalje. Polazimo mi u Portugal. I jedna stvar koja je dovoljna za sve. Kad sam spavao i prvu noć spavao u Portugal, budim se i vidim, čačkava mi je oko YouTube. I ja ga pitam, što si to radio? Kaže on, nisam. Brate, kako kad vidim da jeste? To je još gora stvar, brate. Nije popustio dok već nije mogo. Ja mu kažem, možda ti dokažem. Kad već nije mogo šta da kaže, tek tad je rekao pravu istinu. A to je najgora stvar, brate. Kaži kako jeste, pa nek bude. A ne, ko pička, nisam. Ja ti kažem, možda ti dokažem. Kaže, pa što bi vi kad da vidim koliko sam ti zaradio? U močko jedan sebi rekao, zaradi prvo, be. Prvi klip mu je ušao u zaradu sa mnom kad je izbacio. Sve to dugo koliko on snima, krenuo je bukvalno u period kad ja da snima. Na TikTok ništa toga nije uradio da on stekne publiku na YouTube. Koliko ja dugo snimam, šta sam sve prošao da bi ja uzeo tu neke pare. Ali te pare nisu te, brate. Koliko sam ja pukao za zastavu, izračunajte samo koliko su verovno delove felne, 300 nešto evra. Pa i gume, samo u točku imam 500 evra. Jedna generalna, pa mi je crko motor. Pa druga generalna. Pa kad smo išli, ako se sećate, zastavu da oteramo u Sremsku Mitrovicu, kad mi je Limar sve izmešao stvari, kada ništa nije ličila. U ti trenuci, kad sam ja vraćao kola, samo šlepka koliko iz Novi Sad, mi smo dotrovali iz benzinca 2.0, brate, nisam imao druga kola da dojezem ovo. Šlepka bi mi odrala 500 evra. Samo sam dao 20-30 hiljade u gorivo da dovezem svoja kola koja se raspadaju. I dovezeš ti to, izgubio si par i vreme, dao sam 800 evra na majstora, da za novi delovi sam sve kupio. Videli ste sami, znači imate slike, snimci, to i dalje stoji na kanalu. Gde sam ja sve to prolazio, gde sam gradio tu zastavu, gradio publiku, po Bugarsku ispadava mi točak, išao po šume, po snegovi, stajala mi kola, spavao sam na autoput, kad sam išao za Sremsku Mitrovicu prvi put, na sred autoput mi stalno kola, ja tu spavam. Vetar piči, zimsko vreme, brate. Popravljaju kola po tuđi garaže. Što? Zato što sam, o tome nisam pričao, ne želim problem, ne želim takve teme ovde. Imao sam problemi kući. Nisam ni po moje garaže snimao, možda vidite kad smo sekli zastavi sve. Jer nisi imao garažu. Na ulicu sam bio. Kroz sve to sam ja prolazio da bi ja zastavu doveo dokle treba. Ja te pare nisam uzeo tad. Te pare sam trebao sad da uzmem, da bude makar na nulu. Koliko je folija? Koliko su farovi? Ako je zastava? Pogledajte koliko je mašinska obrada. 20-30 hiljade glava, blok, 500 evra vam je samo mašinska obrada. A gde su delovi? Klipovi u petu specijalu sam platio 30 hiljade. Cela zastava me košta sigurno 3000 evra. I onda on dođi meni kaže, ja sam ti zaradio. Sebi nije znao, ja sam mu ispričao kako, šta, gde, kako. Snimio je dva klipa gde je uzeo čistu zaradu. Pre toga nula dinara od YouTube-a. Sebi nisi uspeo
dinar jedan da zaradiš i onda dođeš meni priča kako si mi zaradio pare. Nisi uopšte došao na gotovo, nije ti sve plaćao, nisi samo lik tu koji mi pomaže. Ja ne kažem, dobra je priča, bila je sve, dobro zajebancu smo imali. Ali, brate, ti si došao pred svršen čin da pomogneš, da budeš deo toga, da vidiš, da prođeš, da izvučeš za sebe. Nisi ti meni, prijatelju, ništa zaradio. Ja sam, evo koliko je sad sati, ja sam do sad rasturao garažu, evo vam ga tapacija. Sad je 12.15, pa sam video šta priča za mene i morao sam se oglasiti. Kasni klipovi, verovatno, ali ja sam do sad čistio i sastavljao zastavu. Do 1 ujutru garažu, dok je nisam sastavio, u 7 ustajanje, svaki dan, dok nisam popravio sve. Ja mu kažem, ja ne krijem zaradu, brate, ali taj način iza leđa, kad ja sve saberem. Taj dan proverim pare, skontam da mi 250 evra fali. Nisam lepo računao, ne mogu da grešim dušu, ali s obzirom kad sve vratim, njegovo razmišljanje, on neće ni primeti, iza leđa ulaženje na moj kanal koji gradim, koji mi je lepo bukvalno, brate, ne znaju ljudi, brate, nisam pričao o tome. Ali kroz sve te situacije, ja kad sam prolazio, nisam samo ja, nego i moja porodica, ja sam njih izdržavao. Verovali vi ili ne, moji roditelji su od mene uzajmljivali. Taj YouTube mene hrani. I on mi iza leđa uđe na YouTube. I šta? Ja sam video da mi fali pare. U šta više da sumnjam? Da sam se loše proračunao ali u njega. I šta sam trebao ja posle taj trenutak? Da kažem sve super, da budem srećen na klipovi. Opet mu kažem, brate. Opet, drugi, treći put kako me već, znači ne mogu se setim svega, ali glavnije stavke koje se sećam. Brate, nisi trebao iza leđa. Zao biti zaradu, nije mi problem, ne krijem to, čak i na početak sam mu sve pokazao kako mi ide YouTube, njegov vodio tu priču, meni nije problem da okrenem i pokažem zaradu. Najmanja stvar, ali brate, iza leđa stvari su najviše stvari koje mrzim na svetu. Najviše volim istinu, brate, u oči, pa kakva god je. To što je ušao, ja ne znam. Nađite mi neko ko se bavi YouTube, ko bi to oprostio. Kakva god situacija tu bila, ti neko uđe iza leđa, da te laže da nije i da ti kaže, ej brate, ja sam ti zaradio pare. Dečko koji nikad nije YouTube pare zaradio. Kad je pošao na put, imao je problem, neću da ulazim u šta, vezano za travu. Pošto je već tu imao taj problem, ušao je tamo u sistem, morao je da dođe policija da ga proveri. Pričamo o tome, proverila ga policija, banuli mu na kuću, pretres kuće i kaže majka, završila sam na urgentnu. Prenosi on meni šta mu se desilo. Urgentni mu završila majka. To je bilo dan pre toga, sutra dan, snima on klip, tačnije ja ga snimam i kaže ono njegovo, neki kažu da ovo, a neki kažu da mi policija banjuvala na gajbu. Ja gasim kameru, rekao, brate, nemoj to da pričaš na YouTube. Prvo, nema potrebe te privatne stvari da pričaš. Drugo, glupo je. Ti će mi meni zabraniš ovo, ono, to je moj kanal. Reku, brate, jeste, ali ja neću, kad snimaš sa mnom, kad smo na ovo putovanje, gledaju te mnogo moji ljudi zbog mene, to je moja publika koja je došla na tvoj kanal, jer pre toga su mu klipovi po 1000 pregledane, 20, 30, 1040, nemoguće su mu došli da se on probio odjednom, probio se pored moji ljudi. Gledaju ga moji ljudi, da oni pomisle da tako ja razmišljam i da mi lupaju etiketu zbog njega koji je upao tu. Ne želim, brate, rekao. To je jedna stvar. A druga stvar, ne trebaš da pričaš o tome. Pogotovo treća stvar, ne treba da se hvališ time. Pričaš o tome kao da je nešto pohvalno. To je sramno. Uvek kad se pohvališ time, ne treba da se pohvališ ni u društvu, kamo li javno. Kad se pohvališ nekome, ili javno, bilo gde, kad spomeneš tu situaciju, uvek se seti da je tvoja majka tad otišla na urgentni. I ako je to tebi za pohvalu, što si stresirao ženu, što si joj to priredio, da ih se hvali time. A kad odeš kući, na moj kanal i takve stvari ja neću da prikazujem. Sutra dan se budim u Porto, kad smo se našli s onu ženu. Pre toga čekamo je. Park. Beo dan. 20 crnca puše travu. Zmajce bleju sred parka. Pušaju travu. Ja iskomentarišem, onako boli me kurac, već sam se navikao na to po Evropu, da svuda po grad puše travu. Kaže mu, je brate, pogledaj ovi puše travu. Kaže on, ja im priđem u vonu. Ma rekao, ba, beži tamo u vonu. Kaže, ja ću im priđem. Rekao, nemoj brate. I on mi se okrene, ma što obavi kad nisi mi ti meni majka da mi komanduš, ja pre toga ništa nisam teo da ga uvažavam, zato što mi se tako obraćao, drao, takvo ponašanje imao, ja ga ništa nisam uvažavao. Mi se da ja namjerno hoću sve po moje, ne brate, ja radim moju priču, ti si moj preko se vratiš ako ti odgovari uslovi. I u Lisabon i u Španiju, nisi teo,
Brate, ako ti odgovara, odgovara. Ako ne, opet ima negdje bio on. Vrni se, radi šta hoćeš, brate. Ja sam se fokusirao na sebe. Ja, brate, da mi ubijaš takvu energiju. Ne pada mi na pamet. I on namerno, pošto ja njemu komandujem, kaže, e, sad ću, kaže, odem kod njih. Nisi mi ti majka, ne može neđe. Rako, dođu vam sam ti, kaže nešto. On kod klupu i kaže, brate, što vi kada ne odem ovo ono? Ja mu kažem, brate, neću da upadam u problemi zbog tebe. Što ti je moranje da odeš kod crnci sad koji puše travu sred beo dan, da im se priključiš za 2-3 dima travu, imaš gde hoćeš da kupiš ovde u Evropu, ako ti se puši, di puši, brate. Što moraš ti njima sada priđeš da im tražiš travu? Kaže, ja bi upao u spiku. Brate, koja spika? Možda te budu prihvatili, bude sve super, možda ti se prebaci na nešto, te napadno tu, bre, brate, u sred beo dan, ej, neću problem. Kaže, kako je problem? Kaže, ja sam punoletan. I sad se ja pitam, kako u njegovu glavu dođe to? Da je idealan trenutak da ti priđeš nekome sred park i da mu kažeš, ej, brate, aj, pušimo travu. Drugu državu, 4-5.000 km, ne znam koliko ima, pa šta se dešava u Evropu. I ja imam odgovornost. On kaže, nisi ti odgovorni, ja sam punoletan. I šta, pošto si ti punoletan, ja mogu tek tako da se sklonim od tebe, da ti odeš tamo, upadneš u problem, oni ti našamaraju po kradu, i ja sad šta, ću nastavim dalje da vozim kod da ništa nije bilo, full, brate, ekstra, ti si punoletan, dobio si svoje što si to radio, idemo dalje, ekstra. Ne, brate, nego ću padam ja problemi, najmanje mi trebaju problemi. Pored sve muke što imam svakodnevno sa zastavom, ne trebaju mi dodatni problemi. Njega je najviše pobolo zato što je on mislio da je ravnopravan za sve što se tiče mog kanala. Znači, mog kanala koji gradim dugo. I on mislio, sad je video zaradu, lupam na klip 300 evra. Ej, brate, sad će on uzme tu pare. Brate, budi zadovoljan, poveo sam te, imaš svoj kanal, svoj telefon, snimi. Zaradi ti od svoj. Ja sam pošao za ovo, trebao sam i sam. Tu si upao, brate, najnormalno si pitan, objašnjen su stvari, objašnjen šta je moj kontent, šta ja snimam. Ne možeš to da mi kvariš, ti što hoćeš, radi šta hoćeš, niko te ne sputava. Teo je picu, teo je ovo ono, sve je to snimljeno, sve je to bilo okej. Okay. Nije bio dogovor, brate, nisam terao da montiraš. Kaže da sam ga ja terao da montiram i kad je on prestao, neće onda mi bude rob. Pa niko te nije silom terao da montiraš. Taj trenutak kad si presao da montiraš, ja sam se snašao i krenuo da šaljem dalje. To je bio posle peti klip. Nego on misli, ako izmontira klip, da je to sve što se tiče zarade. Ništa nema podloga toga. I troškovi, i mučenje, i priča, i publika, i ljudi. Ne, samo što izmontirao klipovi, on je meni zaradio pare. Ko deca kad uđu u pubertet i na koga roditelji mu kažu, ne dozvoljamo, ja uđem u raspravu, znaš da rešimo, ne možda ne stane brat on odavde. Vozimo se tu pa se ne stanemo, svaki problem je, treba da rešimo. Kažeš ti, tvoj stav, ja moj, rešimo ga. A ne, brate, ja ti kažem, ne dozvoljava ništa mu se, kaže, još mi se dere, napinje mi se. Tako se majci verovatno ponaša i par ljudi koji ima, on je, nema drugari, on je asocijalan, sedi kući, brate, on van kuće, život nije video. Jo, mi se tako može svako. Ja sam mu rekao u portu, da nije ovakva situacija, te nisam povela. Ovo bi se drugačije završilo. Ja nikom nisam dopustio tako da mi se obraća, da mi se dere, da mi se ponaša. Ali uvek, kad god sam bio šta mi palo na pamet, uvek sam stao s njegove strane. Ej, pošao je, greota, da mu ga udarim, da ga zajebem negde. Nikad to, znači nisam toliko ušao u detalj da pođem to da uradim. Da ga udarim. Jednom da ga udarim, brate, potres mozga bi dobio. A svako bi ga udario, nikoga u tu meru ne bi trpeo. Svaki dan on meni sedi tu i priča mi, ej, brate, 50 ograničenje. Ej, brate, nemaš gorivo. Zamisli, kao da gorivo padne jednom na rezervu. Sve vreme gledam kako ide. Možda se nekad malo zamajem, ali, brate, vidim. Ej, brate, ovo, ej, brate, no, priča mi kako da vozim dečko koji u drugi grad s kola nije otišao. To je toliko njega ponelo, ali ne zna on, nije prošao van kuće nigde, da, brate, možeš u životu tako da se ponašaš ljudima. Neće ti uvek tek tako prođe, neće ti svako izbroji do 10. Majka te trpi što mora. Kaže, ja sam izgubio drugari. Ti si tu devojku izgubio. Pored toga, drugar s kog si bio kad sam tu poznao, opet s njega ne pričaš. Ne pričaš s mungi ili zdaki. Ja sam se s peromeneza samo razvio. Peromenez je jedan jedini primjer. Ja ne pamtim da sam neki period izgubio još nego, zato što sam zatvorio krug zbog baš takvih ljudi poput njega. Zatvorio krug ljudi i sa svi koji sam pustio u svoj život su ostali. Jedini si ti ispao, brate. Spero me ne zna, nisam u svađu. Ja sam za njegov kanal radio ko za svoj. Od početak snimanje do kraj naslova, brate. 10.000 evo ko dobio. Neko se godinama bori za to. Nije u redu da me prozivaš, jer ja i Pera me ne zna, nikakvu svađu nismo imali, niti bilo kakav konflikt.
samo dečko je neodgovoran i lenj. Ja neću, ja od ovo živim, hoću ozbiljno, na ozbiljno nivo da radim. Smatram, ako bi pošao, primjer Pera koji je bio u prvi plan, pre toga, ne baš u skorašnjost, da bi mi bila težana stvar, brate, jer budili smo se kasno, razne stvari tu su bile nesuglasice. Ali, brate, ja protiv dečka nemam ništa. Počeo je da misli da imam protiv, jer je upao negde gde ja imam neki uticaj i on nije prošao tu, a ništa nisam preduzeo. Ako nekom ne mogu da pomognem, neću mu odmognem. I kunem se ništa protiv perove majoneza, nisam uradio. I on skontao svoju glavu i izgubio perove majoneza, izgubio mene. Brate, pogledaj sebe i vidi šta sam izgubio, facu ti se vidi, kakav si čovjek. Tebe sam sam izgubio. Nisam ja gubio ljudi, kaže, lik, izgubiš ljudi. Ne, ja ljudi, ja, brate, sam skontao taj trenutak i počeo da razmišljam, pravi drugari. Mogu da navedem Perovića, koji znamo se iz osnovnu školu, tad nismo dođeli, u srednju smo zadužili, a kad sam ja to stao na ulicu, juga kad smo sekli, sekli smo ispred njegovu garažu. Dečko je zajebao svoje obaveze, sekao je kola s mene. Drugar isto koji sam sekao zelenu zastavu kod njega, gde sam čuvao BMW, nisam ga imao gde, krov, platnen, zima. Drugar treći je išao sa mnom na putovanja, a ništa nije pregovarao, on mi je drugar privatno, ne želi da se snima. Četvrti drugar, Munja, koji je bio isto tu za sve. Reč, delić toga nije uradio. Meni uradio ono putovanje, smo mnogo veću i jaču priču pravili. Ali za to, njih u pola dana, u pola noći, ni mene mogu da pozove. I to mogu da smatram, kod njih kad izgubim, mogu da kažem, je, brat, izgubio sam nekog. Tebe što sam izgubio, koji mi za leđe radiš stvari, upadaš na YouTube i to sve, ne smatram kod gubitak. Ti imaš gubitak. Nije moguće u dugu vezu tek tako izgubiš. Vidi se da si nezdrav i nisi spreman za neke stvari. Tvoju priču, devojke tela neke ozbiljnije koraci, jer više ne vodi to, daljina je bila između vas, znaš i sam. A ti nisi spreman, ti si pičkica. Tebi je kompjuter, igrice, misliš da je sve u taj svet, život je van toga. Nisi spreman za te stvari. Drugar isto, s kog sam te upoznao kad je bio, s kog si isto družio, isto dobre odnosi. S kog si otišao da pecaš tamo, s njih isto izobrano, s nikom nisi u dobri odnosi. Otišli smo u Amsterdam, odvojio sam pare, ne konzumiram travu i slično. Ne znam šta mi se može desi, ponesem pare da imam, stavim 1000 evra u apartman. I te pare nisam dirao par dana. Posle par dana izbrojim 950. Ja sam u trezno stanje ostavio 1000 evra. Ja bi možda posumnjao u sebe više, da nisu bile situacije s 10 evra, setite se, i situacija sa iza leđa ulazenje na YouTube. Sve kad saberem i kad oduzmem, ja imam dobru podlogu da sumnjam i na tih 50. Čovjek koji, kad se god upoznamo, se fali s neke stvari, ja sam lopov, ja sam ovo, ja sam ono, ja sam radio to i to, ja sam opasan, opasan za kompjuter. Od takvog lika, brate, mogu da sumnjam i za 5 dinara. Nastavili dalje ka Nemačku, tu ja već puko dosta pare. Od tog drugara, to znate, što se vozi sa mnom, što ne progovara, sestra mi donese kovertu 2000 evra u Berlin. Kad se vidimo će daš nebitno 2000 evra, neko ti 2000 dinara, ne, 2000 evra u kovertu, evo ti brate. Ja sam te pare poneo i razmišljao sam se, uložiti u kontent, da li ću imam, vagam, tamo, vamo, treba za smeštaj, treba za gorivo, treba za vinjete, treba za ovo, treba za ono. Ja pođem ka dole i ništa. Zadnji dani, brate, hvala ti, tek sad skapiram, ja sam bipolaran, drago mi je što možemo rešiti svaki problem, ovako da popričamo, ja sam bipolaran, jedno od danas njegove reči, ne pomirio se odavde, ja sam bipolaran, danas pričam, jedno da pričam, sutra pričam drugo. Nisi bipolaran, nego si samo zostao u razvoju, nezreo si totalno, a godinu i po dana je mlađi od mene. Kad smo išli ku čorbu, zahvaljuje mi se, brate, kaže, ja ovo ti budem zahvalan ceo život, ovo ono. Jo, ništa, brate, sada imam ja sad tvoje hvala, kad, evo, sad se sećam stvari, ne mogu ni sve da se setim. Kod čoveka kad smo bili u Beču, u 3.30 mi na žurku, ja kažem, brate, ja ne mogu sutra, treba da idem u drugu državu, brate, treba da vozim, treba da snimam, treba da obiđem drugo mesto, oduzimam energiju od sutrašnji dan za klub, mene te stvari ne interesuju. Koliko mene interesuju, stao sam do 3.30, i kažem, ljudi, ja idem po kola, brate, ja ne mogu više da sedim ovde. I dok nisam bio tu, on rekao ljudima mi preneli, opet ovaj Aleksić nešto sere, sad moramo zbog njega kući. Zamisli, moraš kući u 3:30 ujutru, sutra dan vozim, idemo na drugo mesto, a dečko, kod kog spavamo? Vozi kamioni, ustaje u 7, 3:30, 3 sata ne spava puno. Nije to, brate, kilometar. Evo, koliki je Beč, gde on živi, koliko nama vreme trebalo, on ne može 3 sata da veže da odspava. Ma 2,5, ako veže.
i treba da vozi kamion ceo dan. Kako očekujete da dečko koji kasni sa sve razmišljenje, koji nije vozač, ja što kažem nije vozač, ne kažem ja ništa toga, ima dosta ljudi koji nisu vozači, ali su razumni, brati, znaju da vide odgovornost drugoga u taj trenutak. Ali ne možda znam neko ko kasni sa sve živo i bukvalno kao da sam otac, kao da mi je malo dete koje secam sve vreme, da ima ono glavu, da ja imam tu odgovornost, da sutra nam treba vozim, što ću da spavam 4 sata, 5. Ja mu to kažem u Beograd, pre 3 dana si mi iskomentarisao u Beč, kako negativno ogovaraš me iza leđa, najviše mrzim iza leđa, treba si mi kažeš u lice, kaže jebi ga brati svini, sad sam skapirao ovo ono, hvala ti puno ovo ono, šta ti kaže, dobro važi. Zovu mene jedni i drugi novinari, vidi da bi mogu i dalje da ima koris i pokušava na svaki način da izgladi situaciju, jer ako odem i ako stane u negativno, ako se ne izvuče, to mu je, nikom ta, daj da... Da vidim šta mogu, koji pre toga što se izvinjavao i opet radio stvari iza leđa, dao je, daj da ispeglam, možda mi upali. Ali, brate, jednom oprostim dva puta, ali tri puta je mnogo. Dvezu ga i kući, ispred kuću mi se zahvali i sve, i sutradan mi piše poruke, javlja mi se, priča mi šta mu se dešava, što me realno ne zanima više. On mi piše poruke, a uveče me ogovara na live i priča sve te gluposti. Evo Beč, ja da znaš, ovo što sam bio na drka novi dani, nije ništa zbog tebe, nego zbog bivšo sam shvatio da me boli kurat, jer s 20 godina si mi omogućio da proputujem svet i večno ću ti budem zahvalan doživotno, sutra će ga radim još bolje nego svaki naredni prošli putić iz gurama maks, ću se potruditi najviše što mogu, izvinjeti što sam bio na drka novi dani, tep me hvatio ovo ono. Ja sam mu rekao da treba šire da pogleda sve živo. Bilo je tu par poruke, ali sve na isti princip, gde sam ja davao savjet i bukvalno i teo da pomognem, ali nemam volju da pomognem nekom kome ti pričaš non stop, jednom drugi put, treći put, budeš fin i ponavljaju ti se neke stvari. Znate svi takvi ljudi, ja sam to, eto, šta je put ispoštovao, davam mu savjeti koji treba da upotrebi, ali očigledno jedan dan može, sve super, upravu si, kažem mu, zagledaj život više, poštuj stvari koje treba da se poštuju, cimaj se za nešto i nećeš da loše prođeš. Ako sve gledaš usko iz tvoju perspektivu, milion stvari ima da ti prođu i posle samo možeš se kaješ, ali nije to poenta. Kapiram ti i shvatam da si mnogo dobar čovjek i hoćeš da mi pomogneš, jer vi svi savjeti su dobronamerni, hoćeš da me poguraš, tako da ako te ne poslušam, samo ću odem u propast. Ja da ne pričam detaljno tačno, ali poenta je bila poruku to večer kad je bio po ne znam ja šta, ali je rekao, ja njemu kažem, veruj mi da neko drugi bi te zebao mnogo ranije, sve sam ti pogledao kroz prsti, jedina nada za tebe, po mom mišljenju je da odeš dole i uradiš nešto od svoj život. Ako ti se dani ponavljaju i budu slični, ti ćeš ceo život da guraš isto i ti se setiš posle par godina, ali tad kurac. Kapiram te, voti najbolji savjet koji si mogao da mi daš, to je bio Berlin. Šta je bio Novi List? Češka, Slovačka. Te ste napali kako ja ne pričam, brate. Gde sam ja skontao u taj trenutak da mi fali tih 50 evra. Ko bi od vas koji ste osudili mene, ti pritisti svi, prošao kroz glavu gde ti kontaš tri zajeba koja si skontao za pare samo. Gde su stali? Gde su problemi s kola? Gde je odgovornost svaki dan da voziš 13.000 km? Nisu 13 km, ni 130, ni 1300, nego 10 puta 1300. 10 puta dovete na more nazad, neki ljudi to za 10 godina odrade. Ja u mesec i po. Na svu tu muku da vam komanduje neko koji ništa u životu od svoju sobu nije prošao. Koji vam očigledno radi iza leđa, neće da ode kući, izvinjavam vam se. Znači, skontao sam što se izvinjavao u ni trenuci, bi stigao do Amsterdam samo. Posle Amsterdam, još gore ponašanje. I samo iskomentaj sa Amsterdam, moram da odem na proveće tamo da nisam ga dovoljno obišao, moram mnogo više. Kakve sve lepote, šta smo sve prošli. On ne zna ni gde je bio, ne zna 5 mjesta da nabroji. Ali Amsterdam mora se odeno proveći. Jasne su njegove perspektive i ciljevi u životu, ne želim da se mešam, nek radi šta hoće. Ali ne može neko ko krene i sve mu je obezbeđeno da tako digne nos i da mi se izdire, a iz oko da mi spava. Najnormalniji predlozi sam dao, brate, ne odgovarati, imaš let do kući, za par sati si kući, a ja sam u pičku materinu, stajem sam, ili samo sedi, ne diram te ništa, ne diraj me. Samo jednu stvar vozači znaju, ne bi mogli da istrpe. Neko sedi 45 dana, vam kaže, i 50 ograničenje,
i nemaš gorivo. Kad smo sakupljali za nalepnice, bio je u dogovor s jednog čoveka i, mogu da kažem, slobodno zavlačio i dugovlačio. Nije verovao u projekat, teo je da učestvuje, nije mu se davalo pare, niko bi se tek tako ne daju pare. I pošto ga zavlači, Ilkica neće da ga otpiše, da ga skloni, nego uzme, napiše mu aje pali, tere ga u pičku materinu i spadne problem. Ja se čuo s tog lika i on mi kaže, brate, kako može tek tako da se obrati nekome kog ne zna? Kaže, u Beograd se ovde za to uši zavrću. Blago rečeno mi je rekao. Ja peglam, zovem i kažem, brate, tako je tako stvar, nema baš neko ponašanje, ali ne zameri ovo ono, i to sam ispeglao. To je jedan od dokaza gde on olako shvata život i da može tek tako da upadne i da se ponaša nekom tako. Ne može čovek da shvati ozbiljnu stvari koju ti si danas zahvali više puta i posle par dana te ogovara. Ja samo tu situaciju ne mogu da shvatim. Kamo li ove par stvari koje su mi samo pokopali iz glavu. Ja ne mogu niti želim da vraćam ceo film. Kao šta smo sve prolazio. Otvaram ovu i ovakve teme na moj kanal i ne planiram više da pričam i da ja dižem sad preko moji ljudi drugi kanali. Ne, baziram se na sebe. Sledeći klip radimo BMW garažu, celo planiram da renoviram. Bićete tu, propratit ćete. Ko hoće da prati, neka prati. Podržavam, imate subscribe dole i moj gledalac. A ako ne želite, smeta vam kako ne koristim padeže i sve to. Sve stvari koje vam smetaju kod mene, ja neću da ih promenim. Stvari koje ja vidim da su loše u redu, ali na primjer stvari za koje se najviše ljudi bune. Nisam vidjao neke preterano druge, ali uglavnom da sam nepismen i to sve. Neću da menjam te stvari, tu sam rođen, to sam ja, ne mogu da menjam sebe. Menjam se na ovakve situacije gdje kontam da neću uvek da se ceni to što radite za druge. I to i vama hoću da dam savjet, pazite, uvek kad možete učinite, to se sve negde boduje, ne možda pomognete, ne odmažite. Iza leđa nikad nemojte, to najiskrenije, to najviše cenim. Kad je neko iskren, jedino takav odnos može da funkcioniše. I zato imam par dobrih prijatelja, to je to. Ja stavljam tačku na ovakve teme, ne želim da gradim kanal na ovakvi klipovi. Će da izađe klip sa celog putovanja gdje ću da izdvojim stavke, meni najlepše. Što se tiče ove teme, zaboravio sam dosta stvari, jer mozak moj to gura. Gledam samo trenutno što mi se dešava i ne gledam da se obaziram na takve stvari. Da trošim svoje vreme, iskreno. Moram da idem napred da guram, jer je meni ovo smešna stvar, u odnosu na kakvi problemi imam, znali vi to ili ne. E sad, ako bi mene ovakve stvari sputavale, nigdje ne bi stigo. Ali hoću, eto, popričam jednom i ovako, vi sami vidite to o vašem životu, nadam se, gdje vi nekom učinite sve i povedete ga. Svet vam se zahvali 100 puta na to i novom okrene leđa. Ja sam rekao svoje, da dozvolim dalje da se neko diže preko moj kanal i moju muku, moje gledalce, neće da se desi. A iskreno, ličnost koja bi te zebala za 10 evra, me stvarno ne interesuje šta će da kaže. Hvala ljudi što ste tu svoje vreme, vidimo se u narednim klipovima gdje ćemo da izguramo Jakovu zimu, da se spremimo za proleć i za leto, bit će sve jači i jači klipovi, ništa i niko neće da me zaustavi. Srećan Novu godinu!